Uglavnom, treniram svaki dan, znači snimam 3 puta dnevno TikTokove, brate, spreman sam pun gas. Da, dobro ste čuli. Ako hoćete uspjeti u ovom sportu, trebate snimati TikTokove čak 3 puta dnevno. Nisam nešto specijalno spremao, ali saznalo se da sam trenirao protekle 3 godine boks sa mojim trenerom. Ja mislim da je za mene smešan i dovoljno što sam išao u njivi od 10. do 17. godine. To će biti dovoljno. Gledajte na šta liči čovjek. Evo već imamo 2 tipa. Prvi tip je znači da snima TikToka 3 puta dnevno, a drugi je da svaki dan kopate s motikom po polju. Jako jednu neslanu šalu za jebanciju, dok nisam dobio poruku sa dokazima da su Janko i njegov menadžer veliki prevaranti i da zapravo treniraju dugo i da su ulagali ne samo mene, nego i njihove fanove i moje fanove. Ovdje se isto vidi da je fake, zato što vi stvarno mislite da on toliko uzdrman zbog toga što je on trenira potajno 3 godine boks. I to ko zna kako ga je trenira, vjerojatno preko kurca 2 puta tjedno. Imamo još jedno pitanje za tebe. Janko je objavio kvote kladionica i one kažu da je on favorit, a ne ti. Ovo je isto ljudi dokaz da se liko zajebaju. I to samo su Janko stavili veću kvotu. Naravno, ako to je istina, ne znam, nisam provjerio, pa da mogu reći. Ali ako jesu, onda doslovno ovo ruganje. I sve ove, i ove iza njega isto. I ono tamo, sam već tukušove nameštao. Znači... Samo mirno. Polako, polako, smiri se, znaš ne. Da pričaš. Šta pričaš? Ja znaš da pričaš. Znam da pričam, vidjet ću kako pričam. Ti nećeš na te pričati po slobodu. Ovo isto želim komentirat. Znači, ja jedan sam stvarno pravi ovako da je razdrman. Jer, evo gledajte njegove prijašnje ove intervjue. On nikad nije ovako bio. Kao, pravi ja se ovako, ne znam nijako da je uznemiren, da ne znam šta će reći, tako da to mi isto malo čudno, ali mislim da je to sve dio marketinga. Kilograma Marko Bojković, polako, polako, samo polako, ovo ćemo obaviti racionalno koliko je to više moguće. Polako, momci, polako! Slavno na kraju ova sprdancija. Lik je išao gurnit, lik je sam više išao nazad nego što je išao Marko, tako da, a i vidite sami da on doslovno ga nije tija udrit, nego je sam malo spustio u glavu, ovaj te u klinč, da njega stvarno tija, ovo bi se raspako pička, tako da, nemojte pat na ove fore i pamet u glavu.